Poštovani dragi prijatelji, još jednom ću vam se obratiti i još jedan video istog dana. Negde, eto, s obzirom da nisam dugo recitovao, a i negde me ova korona onako uzdrmala, što bi se reklo, pa mi je negde uhvatila i nostalgija da ponovo recitujem i da vam ponovo pružim neku lepu recitaciju. I ovoga puta, jer stvarno Sergeja Jesenjina nisam puno recitovao, a toliko ima lepih pesama koje sam i zaboravio i vremenom ću ih sigurno izrecitovati. Ovoga puta Sergej Jesenjin, Kurva. Za ženu priznajem samo kurvu. Poštene neka se ne ljute. Jer zbog njih izgubih svu radost svoju. Zbog njih izgubih svoje pute. Kurva mi dade sve što je traži. Sve slasti jedne žene. I nikad ne pokuša da me ukrade ni delić uspomene. Uvek je volala da me nađe okružena čašama vina i nikad ne pokuša da se snađe da bi sa mnom dobila sina. Za ženu priznajem samo kurvu. Poštene, neka se ne ljute.